smo pomenuli, malo smo se nahvalili za ovu nagradicu, ali vi ste, ja mislim, skoro, ne znam kada je to bilo, gde je održan neki ovako vrlo interesantan festival, nešto na slovačkom ste mi pomenuli, ili tako? Tako je. Kao što sam pomenuo, ovaj od pre 5 godina. Neka mnogo bolja nagrada i nešto mnogo veće, jače, ili tako? Pa dobro, nije bolja od ove, ali je nama svakako značajna, pošto, kao što rekoh, pevali smo na slovačkom jeziku sa jednom našom prijateljicom, odnosno koleginicom Anom iz Beča. Uzeli smo 3. mesto publike, gde su nam, da li je uopšte potrebno, 3. mesto žirija, da, greška, bravo kolega. 1. mesto SMS-om, putem SMS-a i 1. mesto za tekst. Pomogli je, pa! Što se tiče ove ovdje, ako može da se zoomira, a već je bilo u kutiji. Aha, jeste, evo da ovdje zoomiramo. Ovdje se piše, znači Euroband, nagrada publike za pop band godine u kategoriji debitanata. Nominovani od strane televizije, od strane radiostanica i samih organizatora 4. kraljevskog festivala u Kraljevu. Odneli smo prvu nagradu. A gdje je bio zvanično prvi neki vaš zajednički nastup? Gdje je onako bilo malo i treme možda i to? Eurobenda? Da. Pa ja sam lično najveću tremu imao na snimanju našeg 1. spota. Pošto mogli bi da pevamo bez problema, ne znam koliko, ali da glumimo, to nam baš nije išlo onako. Da. Da, su svi imali tremu ili samo ti? To je bilo najlošije iskustvo, pošto smo svi bili pod prvi, mislim... Prvenac, da, prvi put pod šminkom, pa ono, pokreti gluma, a još jednom, ovo, ono, nikad to... Nije lako, ali nije lako, ali isplatilo se. Već u ovom... Hvala. Sada već u ovom drugom koji promovišemo po svim televizijama, konkurentskim kućama, pa i kod tebe, Dona, koji ćemo vidjeti nešto pred kraj emisije. To je već mnogo bolje. Rađeno u produkciji Alhamed kod Saše Alhameda. Sve je visokobudžetno, što će publika imati... Ja bih prije da vidimo mi to sada. Možemo sada da vidimo taj spotić? Može. Ako slike nisu spremne, može. Da, ako slikice nisu spremne, možda slikice su spremne. Evo, kažu nam jesu, ali onda ćemo posle spotića, ja bih ipak za kraj da ostavimo neki playbackić. Može. Možda ja zaigram sa vama. Šta mislite o tomu? Zašto da ne? Ako znam, Dunja možda me. Dunja nauči. I Dunja i devojke. Da, Dunja, devojke, ja ću kao iza nešto kao da vezam. Zorana, mi Zorana poznajemo i od ranije, on nas i ne toliko, ali ja moram da kažem da se pesma Sanja i danas izvodi na nastupima kao i Kesteni, kao i ne znam, dobro, ne baš 1389, a i to je Beša Alisa, tako? Ali ove dve svakako. I ostale su da žive. Da, to se vrti dan. I masa ih traži. Da, apsolutno. Ti drago ko čuješ? Pa jeste, kako ne. Pravda, u ono vreme kad je se po to počelio, nisam ni razmišljao da će to stići do tigra. Ali to jeste čar svega. Koliko je to već godina da je to snimljeno? 5-6 godina, eto, tako ima. Ne, mislio sam na sanje. Mislio sam na sanje. Pa ja nešto da kažem više, to znači kako hoćete. Ne, laži, Zoki, ne. Laže, nego šta. Šta će narod da kaže? Dobro, znači, hoćemo sada malo slikice. Možemo. E, da vidimo sada šta su nam pripremili za Eurobenda. Da, vidimo. Aha, ko je ovo sa kapicom? Ovo sam ja, znači ovo je Mirko kao mali. Uvijek sam želio da budem policajac, a onda sam otišao naprasno u muzičare. Nije ti se svidelo nešto. Da. Dobro. Ovo sam opet ja kao driver